Ja sam Bruc i nadam se da ću bar 12 km otrčat. Kaj da kažem? Ja sam Filip i otrčat ću više od 15 jer to je za moju obitelj, za ljude koji me prate preko 15 km obavezno. Ja sam Klara i nadam se da ću više od 10. Ja sam Luka i mislim da ću pretrčat 14-15 km. Ja sam Mali Leon i mislim da ću trčat 13. Samo brzinski želim prokomentirati ovogodišnji Wings for Life. Znači, ljudi moji, ako nikad niste sudjelovali u ovako nečemu, ne znam što čekate. Iduće godine skupite si ekipu i otrčite koliko god možete, nije uopće bitno. Jedina poanta je skupiti donaciju i otrčati za one koji ne mogu. Kad preko 8000 ljudi u isto vrijeme krene trčat, znači neopisiv osjećaj. Pretprošle godine sam uspio pretrčati 11,5 km, pa mi je cilj ove godine bio barem 12, a sad ćemo vidjeti jesam li uspio. 14 smo prošli! 14 km idemo! Gotovo! Vidio. Sve me boli! Uvijek na usluzi. Ja sam otrčao 14 km, jako sam zadovoljan. Koliko si otrčao? 19,5, to je za moju obitelj, za moju buduću djecu. Respekt, fit. Ženu, ajde, ženu. I ženu, aj. Koliko si otrčala? Dobar video. Istrčala sam 14,5, preponosna na sebe, dogodine ide više. Respekt, Larice. Istrčao 14,200, za prvi put iskreno, rekao sam 14,15, tako da zadovoljan sam. Respekt. Trčao sam 12 km i 200 metara. Jesi zadovoljan? Pa jesam, trčao sam više od prošle godine. Svaka čast. Svi smo super odradili, nabacite like i vidimo se u idućem videu.